Mislim, pod jednom je strašno tužno kad vidim koliko je mali broj ljudi izašao, a sa druge strane sam presrećan što i ko izašao ovdje, zato što je to čin da se i ovaj prostor nalazi gde se nalazi i ovo je jedna, mislim, odgovornost pre svega svih građana Srbije koji se smatraju da su građani Srbije očigledno. I smatram da su i ljudi na Kosovu, a i ljudi ovde i u Srbiji generalno svi pod nastrašnicom i dalje i da je ovo bio samo kap koji je neko razotkrivanje, odnosno trenutak nekog osvešćavanja ljudi i zapravo šta se suštinski dešava kod nas i da suštinski sve trenutno sada proizilazi i izlazi na videlo i mislim da je strašno važno zato što niko od nas ne želi da ode odavde, a da sve što se dešava i sve što vidimo jeste čin da ja sutra kada završim svoj fakultet, vaša deca, deca mnogih ljudi, a i mnogi roditelji odlaze zarad lepše budućnosti, iako se ne želimo da ostanemo ovde, a promena je potrebna da bi se desilo.